sigurno 22 minuta. Samo malo da se opet. Ali zašto nije bilo Zdravka, čovjek? Zatvorili su bar. Mene jeste briga. Ja sam mislio da... Ja pravim video. Da voleo ja, put ka Tartini, takav sam ja, zato sam te dušo. Da voleo ja. Znači, opet te slikaš pa da me ucenjuješ. Ne, imam video. Na pali bre. Znači, to će da bude ucenjeno. To je skoro kao onaj... Private video. Zašto niste bili na koncertu? Zašto niste bili na koncertu? Bio, a? Nego, ko je bio? Ko je bio? Ko je bio? Nisi bio. Recimo, devojku iz grada. Ajde, devojku iz grada. Ali nikada da niste pisao. Ajmo, devojku iz grada. Tako se ne učinio. Sutra za YouTube ima video. Nastavite, nastavite. Samo se pojeba. A mogu ja nešto? Molim vas. Domaće, ali onako baš domaće. Znači, hoću da me podržite. Znači, nije Drako Čović, ne, Zvonko Bog. Ajde, može, ja volim. Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, ja upregnem konja dva vatrena sokola, pa se sankam noći dan. Ja upregnem konja dva vatrena sokola, pa se sankam noći dan. Ma mnogo žena srećem te, mnogo žena srećem ja. Bila ona plavuša, smeđa ili garavuša, svakoj ženu volim ja. Nije volim ja, nego pogledam nešto. Ne. Pa onda, nije volim ja. E onda, samo jednu volim ja. Ne, svakoj osmih dan. A samo jednu volim. Ne. Samo jednu volim ja. Samo jednu. Smeća ili garavuša, tri metera somota, zar te nije sramota, što ti ljubiš mladog moka, matora devojka. Pa kaže, mi imamo popove, što gledaju filmove, a i popi ljucoviće, pa gleda porniće, joo. Čekaj. A, zvoni se, nego nešto imaš još neko, kada padne prvi sneg. A ne, to sam gledao. Da zna zora, da zna zora.
najviše volim Mrkova. Koga? Mrkova, već da. Ja sam toliko pijan da ne mogu to da pevam, ali ti pevaj, može. Ja lepše pevam, ja se lepše derem. Ja se mnogo lepo derem. Ali...